Ne možemo vam odobriti kredite dok ne zatvorite sva dugovanja po karticama. Nemam dugovanja na karticama. Pa i nemate. Problem je što je naplata članarine bila proknjižena na vaš stari račun. Na račun koji sam zatvorila? Da, članarina je bila naplaćena s tog računa i račun je ostao u nedozvoljenom minusu. Zbog toga ne možete dobiti. Dobro, ništa, onda mi isplatite 100.000 kuna i odlazim. Od kude da vam isplatim 100.000 kuna? S tog računa. Ali taj račun je zatvoren. A kako onda možete naplatiti članarinu s tog računa? Tako i meni isplatite 100.000 kuna. Gospođice, znate da to ne ide tako. Želim razgovarati s voditeljem poslovnice. Odmah. Smirite se. Sam se uopće uzbudila, samo pitam. Šta gledate, šta? Hoćete ga pogledom dozva telepatski? Kako se zove voditelj poslovnice? Kako mu ime? Recimo, Miljenko bi mogao biti ovako neko zadužen za ovo apotekarsko izdanje. Ništa, idem probati. Miljenko! Oj, Miljenko, dođi! Dođi da malo porazgovaramo. Gdje si, Miljenko? Sigurno je u ovoj nekoj svojoj izbici, jel? Ona nekoj maloj kućici u kojoj radi tipka, a ne radi kurca. Miljenko! Ili možda Drago. Drago je sigurno ime, jel da? Nekog voditelja ovako apotekarske poslovnice. Drago! Oj, Drago! Dođi, dragi Drago, dođi da malo porazgovaramo. Drago! Ajde, dođi, pička vam jebena materina. Niko ništa ne radi, niko ne miče kurcem. A vi ste Drago, jeli? Pa da, izgledate kao Drago. Evo, ja bih voljela svojih 100.000 kuna, ako nije problem. Kako možemo pomoći? Sa 100.000 kuna. Smirite se, pića se. Zbog čega da se smirim? Zbog čega? Vlado! Nevjerojatno. Čemu je problem? Hoćete mi vidjeti 100.000 kuna? A, Vlado? Je li Vlado? Šta je što me gledate? Pičku materinu jebote, nesposobni ljudi. Jeste u stanju odgovoriti jedno logično pitanje? Da neki kurac radite, ne bi nam država ovako funkcionirala, jebo vam pas mater seljačku.